Dobar dan, dobri ljudi, gdje ste, kako ste, šta radite? Došlo je proljeće i vrijeme da se bude napolje, vrijeme da se bude u prirodi, vrijeme da se trenira, zato što na leto treba nositi trbušnjaki. Tako da ako ne stižeš ovog leta, nosiš trbušnjaki, ja ti preporučujem da odmah kreneš u projekat trbušnjaci za sljedeće leto, zato što ako ih staviš s razumevanjem tu, zasluženo, verovatno da će zauvijek tu da ostanu, tako da ne treba da odugovlačiš mnogo. S tim u vezi ima još jedna stvar na koju sam jako ponosan, a to je najozbiljniji digitalni projekat do sada koji smo radili Mirko, Martin i ja, NutriMyZMe, dakle plan ishrane i mnogo više od plana ishrane. Svo znanje koje je potrebno u vezi ishrane za svakoga, za sve uzraste, za sve ciljeve, bez obzira na nivo aktivnosti i tako dalje. To je digitalni proizvod koji sadrži desetak videa i 5-6-17 PDF-ova i priča o tome kako razumeti hranu kao gorivo i gradivo, kako se deli hrana, koji je to okvirni unos potreban za čoveka na dnevnom nivou da bi se gojio, mršavio ili održavao, koji su to prioriteti u ishrani koji dolaze i pre tog okvirnog unosa i svih ostalih fancy izraza, kako nabavljati hranu, pred priprema, priprema, balans tečnosti u organizmu, suplementi, vitamini, minerali, sve što je potrebno da bilo ko zna u vezi ishrane i više od toga, sve što je potrebno da zna da bi pomogao i drugima, tako da dosta sam ponosan, tu stvar pričat ćemo dosta, to nije tema ovog videa, ali ja kad sam uzbuđen, ja o nečemu pričam sve vreme. Tema ovog videa je poseta Banja Luci, dakle Boka i ja smo bili na 3 dana, na kratko smo otišli u Banja Luku, pre svega da malo pomognemo oko promovisanja trke Run for Falcons, dakle trka sa preprekama 21. maja, a onda i koncert Beogradskog sindikata, jeste i ovlašćeno lice i za jedno i za drugo, tako da eto, otisnuli smo se na kratko do Banja Luke i pre svega da vam kažem, uživam u onom putu Beograd-Zagreb kuda se ide do Banja Luke, kako nam je lepa zemlja, još nas je nagradio jedan divan zalazak sunca i onda su nas dočekali burazeri, Đole i Dare, pre svega dočekali su nas u ono BS tenku, vidjet ćete tu ono kocketinu Đoletovu i to je još jedan dokaz koliko su posvećeni, koliko žive tu priču ono koju organizuju. Mislim, u svakom slučaju će to biti strava, ali samo želim da vam kažem da su moji burazeri pravi ortaci. Dočekali nas dakle tamo, smestili nas u vikendicu, odmah na Vrbasu, što je idealno mjesto za ledeno kupanje ujutru, za dobar doručak u kanjonu i sve ostalo bacite pogled. Dobro jutro, dobri ljudi, gdje ste? Pogledajte samo, ovo je kuća gdje sam spavao iza gore, ali to nije toliko bitno. Gledaj ovaj prizor, šta se ovdje događa, gledaj ovo. Brate, strašno. Ovo je inače kuća gdje smo bili predno 10 godina kad je sindikat nastupao u Banja Luci i kad sam čuo da je to moguće ovog puta, oduševio sam se. Šta mislite šta sad sledi? Ovo je ova reka dobra i slana. Pojedem neku muvicu malo nešto. Dobar, brate. Da ne pretrne, imamo 3-4 minuta, sasvim dovoljno. Opa, e, ovo je moj domaćin Milinko. Ovo je bilo dobro, ozbiljno, ozbiljno priča. Skupi auto da ga ostaviš na cestu. Ovdje, 50 metara, ne, moja punca u dvorište, pa ću pokazati u dvorište. Hvala. Eto, vidiš, oprezno, nema šta. Prijateljski nastrojan, ali oprezno. Znate šta me uvijek uhvati kad je ovako dobra neka voda? Moram još jednu. Opala, e sad sam nov čovjek, sad je vrijeme za doručak na najlepše mjesto na svijetu. Vidi ovaj prst, belo, brate. Čekamo da mu se vrati krv, mislim da... Opa, ova druga ruka je cijela bela. U prvom trenutku, ono kad sam krenuo da se kupam hladnom vodom, krenuo sam da se plašim toga kao, brate, nije mi dobra cirkulacija. A u stvari, stvar je u tome da samo telo ima svoju core temperaturu, jezgru, i ima onu temperaturu oklopa. I ti kad kreneš da hladiš oklop, on krene da greje jezgru i onda ima manje krvi u oklopu. To je cijela mudost, tako da će mi se vratiti. Neću ostati bez ovog, kao ono, pokažem ti, ali nemam ovaj deo. To se neće desiti. Ovdje je dosta gurmanski, ne možeš kao sad uzmeš omlet, nego mora i ovo i ono, brate. Eto, čisto da nema nejasnoća, rafting centar, kanjon, dakle, ko dolazi u Banja Luku treba ovo da posjeti. Pogotovo neki dobar doručak ili neko dobro kupanje ako je mnogo toplo ili ako
mnogo voliš da se kupaš u hladno. Inače, u Banja Luci, ono, oduševljen sam koliki odjek ove naše superhumanske priče. Stalno se pojavljaju neki momci, čekaju me kod kola da se slikamo, startuju me u gradu, ovo, ono, ali sve to neka dobra energija i ono, to uvek želim da vam dočaram u par reči, da ova energija koju ja emitujem vama, na svakom koraku mi se vraća, hrani me i ono, samo dođe, priđe mi neko i kaže, brate, spaso si mi leđa, imao sam dve godine probleme, sad sam nikad jači i to. Znate koliko se toga događa i koliko me hrani, koliko mi se svega vraća što vam dajem i onda nemojte da vam je čudno što sam ovako dobro raspoložen u cijeloj ovoj priči. Jedan od onih koji prate priču i koji su dali podršku je i gradonačelnik Banja Luke Draško, dakle upoznali smo se, sjajan dečko i drago mi je da tako mladi ljudi dolaze u priliku da nešto promene, tako da imali smo tu konferenciju za štampu i onda je dan onako malo kroz prirodu, pa onda još neka televizija i nešto proteka uglavnom u znaku ovoga, tako da eto, bacite malo pogled na taj deo. Je, malo si pustio, brate, znoj, ovo je zeznut kao auto, brate, a? Vidio. Pa, s ono sam izgledao ko neki Jordan, s ovo izgledam kao vlašćeno lice. Koji daje poseban pečat, koji daje poseban značaj, koji zaista daje jednu posebnu dimenziju svega ovoga. Vi znate stihove koji pjevaju našem narodu, otadžbinu, u svim borbama koje je kao narod ima, koji dodatno snaže naš duh, zbog toga je značajan Beogradski sindikat, zbog toga je značajan sam ovaj događaj, koji smo se mi već negdje tradicionalno i dogovorili da će svaki ovaj događaj završavati ovako jednim snažnim koncertom koji će svom ovom događaju davati pečat. Plivač crossfita, prvi tim institucije tog sporta na našim prostorima, učim palatelima, organizatori nas više slušaju u Banja Luka, naravno se ti nije bilo na Vrbovsku, ali što se prihvatio da prilišim do sada ove trke, evo da vam kažem što nam toliko u treningu, koliko je zapravo zahtjevno biti na ovaj da ovako kupci, kako izgleda ovo što prihvatio na našem. Pre svega da se zahvalim na pozivu, čast mi je pre svega da pomognem jedan ovakav događaj i da budem ajde deo početka nečeg velikog. Ja shvatam da je ovo u ovom trenutku velika stvar, ogromna i za Banja Luku i za sport i za uopšte sve koji vole da se bave sportom, ali sam isto tako siguran da će ovo da dostigne mnogo veće visine, pre svega zbog ljudi koji to organizuju, drugo zbog entuzijazma i treće, verovatno zato što ovakav grad pun prirode, pun zelenila zaslužuje ovakvu jednu priču i mislim da jednostavno treba pre svega raditi sa onim što je dostupno, tako to mislim da je jako važno. Što se same trke tiče, sigurno da je zahtevna, ali u isto vrijeme i sasvim opuštena, zato što ne postoji taj neki takmičarski pritisak. Na sreću može da pobedi samo jedan, ali svi koji učestvuju su pobednici, tako da ne treba se plašiti jednostavno ni tih prepreka ni ničeg drugog, shvatit ćemo to kao zabavu, kao nešto jako zanimljivo u čemu ćemo uživati i onda ćemo i biti opušteniji kada dođemo i ostaće snage i za koncert, jel tako, na kraju? Obavezno to je. U svakom slučaju velika je čast i još jednom zahvalan sam pre svega Darku i Đoletu koji su organizatori, koji su me pozvali da učestvujem, pomognem na bilo koji način, stvarno mi je čast, onda i gospodinu Stanivukoviću koji je ovako predusretljiv i stvarno se drugarski ponaša prema svima i prema ovom događaju, što je jako bitno i za Banja Luku i za događaju i za sve ostalo. Varija, grada! Preko čamaca na konju, ono je nekaj konju, kao za svaki slučaj ja da odsiguram da ću pobediti. Ne, ljubi, mi ćemo. Sad nam je otišao gradonačelnik pa smo opušteni, šalim se. On nas je učinio da budemo još opušteniji, stvarno je veliki car, vidjeli ste i sami kako to izgleda. A smo se našli pored ove nalepnice, pored Darkovog auta, on je inače direktor ove trke, Darko Savić, od skoro reprezentativac Srbije u ekstremnom kajaku. Hvala ti Dare, puno što sam deo ove priče. Zapratite Darka na Instagramu, evo ga Darko Savić ovdje, tako da znate sve što Dare radi, a uskoro kad bude krenuo se takmiči za reprezentaciju Srbije, to je strava stvar. Htjeli smo da iskoristimo sada priliku da podelimo tri kotizacije za Run for Falcons trku. Situacija je takva da kotizacija plus majica plus medalja, jer su svi pobednici košta 20 eura, a vi da bi mogli da učestvujete u tome da osvojite kotizaciju za trku 21. maja, treba u komentaru ovog videa da ostavite svoj Instagram nickname, svoje ime i treba da zapratite
Run for Falcons na Instagramu, tako da onda znamo da možemo da vas izvučemo. Znači prvo vidimo vaš nickname, a onda pogledamo da li pratite Run for Falcons na Instagramu i to je to. I onda se družimo 21. maja, prvo trčimo, a onda bs bs. Hvala ti Dare puno. Hvala vama. I družit ćemo se, nema šta. Baš mi je, sad sam Đoletu pričao ono prijatelj, samo kao da bi mogao da ih dovede. Nikad nisu bili u Banja Luci. Uja daka, danas mi kad sam vidim šta se radi. Moram da skinem zanat malo. Dobro, ugodno ti je, Dare. Fino, da. Pa dobro, to je bitno. Dobro, nam došli nazad u nastavku, govorimo o jednom spektakularnom sponsorom događaju koji će se održati u Banja Luci. Naime, tvrđava Kastel 22. maja, bit će domaćin for Falcons trke sa preprekama na koje se očekuju učestnici iz apsolutno cijelog regiona. O čemu se zapravo radi, kako je to trke sa preprekama i da li ste možda li kandidati za isto, reći ćemo i današnji gost, to su Darko Savić, organizator trke. Darko, dobro, dobro došao. I Vuk Vukašinović, osnivač Cross Fitness centra, prvi tim i ambasador trke for Falcons, dobro, dobro došao. Pa tako je, po meni nije teško, ali treba imati one male dostižne ciljeve, ja to tako kažem, treba samo malo biti bolje. Mi danas živimo u vremenu kada sve želimo instant, mi ne želimo da idemo korak po korak, nego nam je nametnuto to da želimo da preskočimo određene korake i odmah da budemo tu negdje gde sada zamišljamo da je destinacija, onda shvatimo da nije, onda shvatimo da treba još korak i da je u stvari sve to putovanje. I eto, to je bio taj prvi dan, a onda drugi dan opet je naravno počeo sa hladnim kupanjem u Vrbasu i siguran sam da živim tamo svaki dan bi tako počeo, samo ono da nije skroz zaleđeno sa strane, verovatno se zaledi kad je zima jer je tamo ono takva klima, ali u svakom slučaju ono odmah u reku i odmah je to onaj drugi osjećaj i sve to u prirodi tamo što se desilo tog drugog dana, završilo se kod Đoleta Burazera u selu. To je ono pravo selo sa svim domaćim životinjama, Bogu iza kičme, što se kaže. Znate kada osjećate ono da ste baš daleko od svega. Tako da evo, bacite malo pogled na taj drugi dan, nisam mnogo snimao, ali eto, iz tog sela ima par dobrih snimaka, tako da želim da vidite to. Da ste! Da! Kaka frizura, brate. Nije ni tvoja loša, ajde, ali ti si car. Da ste. Gde si crnjo? Viga crnja kakav je. Crackhead, man. Šta ti? Struja, pa jesu ti to udarla? Struja ima, joj, udarla je struja. Evo realno, ali nije to jak napon, to je 12 volti. Evo realno. Ali si naučila da ne treba, jel da? Da. Nećeš više da diraš ovo, a? Prepade se. Sad neće dirati, sigurno. Tako su i oni naručili, ej. Naučili se, vidiš? Marijaš je na konju, a žena vodi konja. Gdje si ti, jeli? Vidi ga, Vuce, to je baba nas. Gdje si, bre, jeli? Opa. Neće, neće. Ja, rekao, to je to, reaguje neće. Odmah. Neće. Gdje si, bre, a? To je svrle nas. Gdje si, lepi? Banče. Kaka je baba. Veš kako je plan, pa uopšte ne liči na Jare, ko da je pas. Pa ščenca. Može s nama kući, sa burpijom i srećkom. A ko su vam ti? Može. Oni naši, da. Lažeš, džet kasara, luđanere. Tako je. Pa ja sam ludi, mislim, ne znam kako su vaši, ali znam da su svi ludi. Ovi naši normalni, skroz. Srećko, burpij ga bi ga naskakao. Šta bi radio? Šta bi radio? I treći dan, dosta lošije vreme, dosta hladnije, opet naravno hladno kupanje, Vrbas je ono neverovatna stvar i to je bio trenutak kad smo odlučili da se vratimo u Beograd, nema šta da ono po kiši glejmo tamo, vreme je da se istrenira u prvom timu, dakle odmah smo se otisnuli, naravno taj deo nećete vidjeti, u svakom slučaju ono da vam sumiram da je Banja Luka predivan grad i pozivam vas 21.5. da dođete pre svega na trku, vidjeli ste da imamo i giveaway, dakle zapratite Run for Falcons.
ostavite svoj nickname dole u videu sa Instagrama i onda ćemo nekoga da izvučemo, neko troje, da dobiju besplatne kotizacije, majice, medalje. Ali i ako nećete doći na trku, dođite ovog leta u Banja Luku zato što je stvarno divno, nije mnogo skupo i ono, mislim da je za svakoga, bukvalno za svakoga ovo nešto što treba da vidi i nešto čemu treba da posveti barem 2-3 dana, jer ono, sigurno se nećete pokajati. Osim toga, koncert Beogradskog sindikata, 21.5. je taj datum, ali ima i 11.6. u Beogradu, tako da ko će promašiti ovu Banja Luci, može dođe na koncert sindikata, da čuje neke nove pesme, da čuje mnoge stare pesme i da se družimo, naravno, da se upoznamo, da se družimo, da se zezamo, to je ono, pre svega poenta u svakom slučaju. Gde ste ljudi? Osvano je još jedan dan na ovoj divnoj kućici pored divne reke. Nije možda tako lepo vreme, ali znate šta sad sledi. Teško da nešto može da me spreči da uđem u ovaj Vrbas ujutru. Nema boljeg dana od toga kad počneš u Vrbasu. Mikice! Ovo je neka stvar od koje stvarno ne želim da se odviknem, želim da unapredim sebe, da znate da sad postoje one hladne kade i to za kod kuće, jedva čekam da imam jednu svoju kupu. Eto ljudi, videli ste kako je bilo u Banja Luci, još jednom da kažem hvala svima koji su ono se našli tu na mom putu, upoznali smo se, razmenili energiju, hvala vam mnogo zato što me to puni neverovatno i neverovatno me motiviše, siguran sam da će toga biti sve više, jer ja ne nameravam da promenim ovo što sam pozitivan i što dajem dobru informaciju, dobru energiju, dobru priču, a ja vas sad ostavljam da malo binđujete po kanalu, naravno možete da učestvujete u giveaway-u i vidimo se sljedećih dana, trudit ću se da snijem što više jer imam toliko toga i da kažem i da pokažem, siguran sam da ćete to i vidjeti. Ajde, čao ljudi!